Pa u Novom Sadu mi se dopada mnogo toga, ali odlučila sam da izdvojim jednu stvar za koju često čujem, i to baš od Novosađana, da je ne vole, a tipično je novosadska. U pitanju je ta sporost. I onda često Novosađani, oni aktivniji verovatno, vole da kažu, ma dobar je Novi Sad, sve je super, samo je to sve jako sporo, sve to tako lagano, nekako prepasivno. Međutim, to je ta pasivnost, odnosno nije to pasivnost, ta sporost je po meni jedna od lepših stvari koje krase Novi Sad, odnosno mentalitet građana Novog Sada. Jer nekako često razmišljamo o vremenu, ali mislim da razmišljamo čak previše i na način da će vreme proći, da negde moramo da požurimo jer eto vreme prolazi, a u stvari vreme ne prolazi, prolazimo mi kroz to vreme i kada bismo se zapitali šta to zapravo mi želimo u svom životu, želimo da budemo srećni, da imamo što više lepih trenutaka. Ako nam je ideja da u životu uživamo, onda moramo znati da za svako uživanje je potrebno vreme. Ne postoji uživanje s nogu. Ne možete popiti čašu vina na eks i reći da nam je bilo lepo, baš smo uživali. Ne. Život treba da se gustira kao što gustiramo onako na tenane, čašu vina, neki lep obrok, razgovor sa prijateljem. Dakle, za sve te lepe stvari koje čine život potrebno je vreme, potrebna je ta sporost koju Novosađani imaju.